Nezadovoljni zbog, kako kažu, rodbinskog i partijskog zapošljavanja, dvadesetak ljudi protestovalo je danas ispred zdravstvenog centra Gnjilane sa sedištem u Pasjanu. Većina njih konkurisali su za posao u ovom centru, ali nisu primljeni. Pa direktor svoje, znači političke stranke, znači više me ne interesuje, uopšte se ne plašim nikog. Pa kako direktor za posle svog bratanca? Znači je to u redu? A mi? A čiji smo mi? Ko smo mi? Znači 13 godina, on juče izašli školske klupe i... Za posao je konkurisalo 195 ljudi, a primljeno je 34 Posao nije dobila ni supruga Bojana Stojkovića, koji kaže da je najodgovorniji za, kako je naveo ovu nepravdu, direktor zdravstvenog centra Gnjilane, Zoran Perić. On je zaposlio svog bratanca. Svog bratanca, čak taj dečko i ne živi ovde. On ima prebivalište u Jagodinu. On dođe na vikend ovde da vidi porodicu, jer otac mu radi, tu u tomu je brat na direktora, zdravstvenog centra, njegov, ovaj konkurs, vidiš, ovako je završio. Prethodni konkurs je uposlio svog brata. Ovaj konkurs svog bratanca. Protestovo je i simpatizer srpske liste Miloš Đorđević, koji je, kako kaže, više puta konkurisao, ali posao nije dobio. On je nosio transparent sa natpisom, ni deca palih boraca nemaju prava na posao. Nismo svi protiv ovih primljenih ovde, da se razumemo pre svega. A, nismo ni protiv a, predsjednika, ni, ni, ni predsjednika Srbije, a, ni predsjednika a, opštine, ali smo protiv ovih, kako je rekao kolega, a, devet, odnosno deset plata koje primaju. Jer ovde znamo da, da ne postoje ljudi koji su sa jednom ili dve plate. Ovde su ljudi koji primaju pe, šest, pa čak i više plata. Hvala vam puno. A šta znači ovaj transparent? Ovaj transparent? Ovo sam ja lično. Moj otac je poginuo 99. godine. Ne samo moj otac. Za Kosovo i Metohiju su dali život i moj pradeda i moj čukun deda. A šta ja dobijem? Okupljeni su poručili da će protestovati svakog radnog dana, a ako u narednih deset dana ne budu ispunjeni njihovi zahtevi, kreću za Beograd. Ako ne uspemo bilo šta da neko nas čuje na šapelo da vamo, mi ćemo da idemo ispred vladu Republike Srbije, koliko nas ima, četiri, pet ili tri, nebitno da sedimo štrajkom gađu. Naš zahtev je oništavanje konkursa i smenu direktora. Novinari jedinstva Glasa Amerike, radio televizije Kim i televizije Puls, koji su pratili današnji protest, zatražili su izjavu i od direktora zdravstvenog centra Gnjilane Zorana Perića. Međutim, rečeno nam je da je doktor Perić u operacijonoj sali, da je zauzet i da pitanja pošaljemo e-mailom. Međutim, nakon što su se novinarske ekipe razišle, direktor Zoran Perić je zvao samo novinare jedinstva i televizije Puls, kojima je dao izjavu u vezi današnjeg protesta. Kazao je da se niko od kandidata koji su konkurisali nije žalio i da je on spreman da razgovara sa svima. Govorio je i o takozvanom rodbinskom zapošljavanju, na šta su na protestu ukazali i nezadovoljni građani. Mi smo ovde mala sredina, znamo se svi, svi smo rodbinski povezani. Ne možemo to sada na taj način da merimo. recimo I oni koji su u, u nekoj rodbinskoj vezi sa mnom ili sa pojedinim članovima ovde imaju pravo da žive i da rade i ovde se zapošljavaju. To što je doktor Perić danas u pasijenu razgovarao samo sa pojedinim novinarima, a ne sa svima koji su to želeli, nije jedini problem koji su novinarske ekipe danas imale u ovom mestu. Obezbiđenje zdravstvenog centra Gnjilane pokušalo je da zabrani snimateljima i novinarima da snime kadrove ovog centra. da snima po krivalicu. Ne možete da... da Pozovi ga direktora i pitaj ga. Znači, mi možda snimamo... Snima... E, polako stani, polako, nemoj da, da radiš, brate, će napraviš problem i sebi i nama. Nakon kraće rasprave snimatelji su uspeli da snime kadrove zdravstvenog centra. Glas Amerike poslao je umeđu vremenu pitanja u vezi konkursa za prijem radnika Zoranu Periću. Pitali smo ga između ostalog da li je tačno da su među primljenim zdravstvenim radnicima i njegovi bliski rođaci, koliko njih i ko su oni. Međutim, odgovor na ovo pitanje nismo dobili. Perić je u odgovoru glasu Amerike komentarišući današnji protest, napisao da smatra da su protesti nepotrebni jer se tu pitanje zapošljavanja politizuje i da svi nezadovoljni kandidati imaju pravo žalbe, čak i tužbe, ako smatraju da su oštećeni u postupku. Za glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.